zatečenu u ramenima. Može. Jedan, oštrije. Dva. Tri. Još jedan. Dobar. Idemo tri komada. Po pravcu. Opa. Dobar, ja ću odmah. Hop, može odmah. Sekund. Hopa. Dobro. O golmanu Šoškiću svi su jednodušni. On je uzor sportske discipline. U ostalom, to dovoljno jasno govori ovaj njegov trening. Idemo na zgibove. Dva, tri, četiri, još jedan. Hop, dobar. Može. Ja ću odrasti uvaj kokret desno, tamo na onu stranu, tri komada. Može. Ko je sad ovo? Novi Šoškić je trener. Bravo. Ali ne, to je naš mali prijatelj Mile. Idemo šole. Idemo još. Pazi, visoka. To oni ništa. Vi se vraćate, ja mogu svoj naskoci. Svoj se, braga. Pazi. Kreni. Kreni. Kreni sad odmah šole. Tako je. Samo lepo se vrati polagano. Idemo. Koja? Joj. Mnogo je laka lopta. Idemo. Koja šole? Vi. Bravo. Opet izađi. Bravo. Opet. Ovo je vaš. Evo šole u pet udarca, tri gola, za limonadu. Kreni! Bravo. Idemo! Izlači u branija. Evo još dva udarca, kreni! Idemo! To je od pet udarca nijedan, bacan dobar šut. Odmori se malo. Pazi, kad dam znak, idemo, izad, idemo, pazi. Tako je, fino. Što ne, ako ovako u čile ubraniš, nema gola. Kreni, tako, ali ipak je važno u nedelju, a poslije ćemo vidjeti za čile. Kreni. Ako protiv Zvezde ovako braniš, bit će odlično. Neću da postanem golman. Kreni! Dobre, idemo još malo. Dobro je bilo ovo, odlično. Idemo. Tako je. Tako. Idemo van. Tako je. Važno je da reaguješ. Nije važno sad da ovatiš loptu. Idemo. Tako. Dobro, Boris. I malo je lakše. Malo ste lakše. Nisam mi najko srce na ovaj. Još dve ti lopte. Kreći.